Ali zašto je on to uradio? Zato što je ona rekla da se nikad ne zna da će se pomiriti s Kristom. E, jeste. I to je to. I on je teo to tebi da vrati. Vratio ti se. Jer on je prethodno rekao da, bravo. Ja sam se to, to sam slušala isto. Jer sam ja vidio da njemu nije bilo svejedno kad je ona rekla za Krista. Pa naravno da je... Ona je trebala da kaže kakav Krist je, nemam dečka. Pa da. Dobro, Anđelo nije, to je trebala, ti si isto trebala. Tu se mene ne napadete. Pa evo sad ti kažeš. Ali ti trebala da kažeš to stvarno. Ko mene napadete? Ali sam ja sela da se ogrdim. Ona je trebala kaže kakav Krist je, ja sam stavio. Rekla sam Zanu i onda su rekli reci daj, rekao sam da. Pa da, ali ne može to, ne traže to. A šta ja kušam tebe, šta mene boli kura, šta nisi matora neko da. Gledaj, ono tvoje, ono je tvoje odgovor. Ajde, bre, zali. Ne, ono je tvoje odgovor.